Zorice, Gasto se, Mina, izvoli, rubrika Pazi Mina, evo vam zvonce, ustajte, Gasto se, Zorice. Gdje ćemo sad? Da. Basmo ga za oko već. Ajde, ajde, Gakti. Mina, rasporedi ih, izvolite. Gale. Ja ću te zamoliti. Kako si, Mina? Kako si, Zoko? Iskreno, bila sam dobro do sad. Kako je tamo vreme? Zoko, ti ćeš ovdje, molim. Ovdje? Da. Izvinite što krećem leđamo nas isprema. Izvinite, molim vas, Čiro, oprosti. E, da. Radi, radi. Uđi. Fokus samo 30 sekundi. Fokus. Poštar. Ovako, ko ima tačan odgovor, udarit će zvonce, imate 5 sekundi za svaki. A mi se ne udaramo. Ama ne bre zvonce, ja tebe ako dodarim pas ćeš unese, stanku go, ovo je zvonce ovo. Dobro. Mi se udarite, ja sam. Može, dobro. Krijećemo, nemoj da vanaš. Navedi tri stvari koje se mogu čuti u porodilištu. Zvonce, ko hoće da odgovori mora zvonce. Nisam bio rest. Joj, majko, ispadaj! A tri? Joj. Aha, joj, majko. Pa te ne vidite, prvi bol. Odlično, prvi bol, idemo dalje. Navedi tri stvari koje ljudi najčešće kradu, to ti možda znaš. Kradu po restoranu, to jest po hotelima kradovane, brate, sapunčiće, to. Dobro. 5 sekundi imaš. Kradu bakšiš i kradu pesme, brate. Dobro. Dobro, uvažit ćemo. Ajde, uvažit ćemo. Ajde, idemo dalje. Navedi tri stvari koje se tiho poručuju u apoteci. Sad. Kondom. Nije kondom više za... Kondom. Kad ne smeš, ono. Kad ne sten. Kaže, došla Romkinja, kaže, sestru, jel imaš nešto za pizzu? Kaže, sram te, bilo, izađe napolje. Ovo ti je 100 stvari. Izađe napolje, kaže, bude lepa, fina, znaš, kaže. Kaže, zastide vaši. Kaže, izvinite, gospođo, vraća se. Izvinite, gospođo, jel imate nešto za stidne vaši? Kaže, imamo, a koliko vam treba? Pa za tri pičke. Naručivalo se. Čekaj. Bis. Okej. Ali prošao je 5 sekundi. Dobro, nema veze, ali ovo će, ovo je u redu. Kako kom? Navedi tri najčešće psovke. Zoko, ja mislim da... Aj ti, aj puštam. Aj. Neka. Ali imaš 5 sekundi. Aj ti, brzo, brzo, brzo. 5 sekundi. Ma, ajde, brate, psovala sam celu noć. I klipovi se tada pevam nešto. Jete se susta. Dobro. Kad te vidim, jesam ti mater. Dobro. Kuši purec. Ne, to. Prelepo. Čekaj, kad te vidim, okay. Mislim, imate, koje je to vreme? 2-2. To je prošlo buduće. Prošlo buduće. To je jedino samo u našem jeziku, da. Sad te vidim, jer sam ti mat. Tačno. 2-2. Navedi tri stvari koje se mogu pronaći u reci. Riba, kamen i ovaj... Gastos kad je pijen. Da. I ako si u Srbiji, možda iš pojeti frizir. Dobro. Navedi tri superheroja. Ne. Batman, Flash. I Superman. Ali... Nećemo, bravo. Dobro. Batman ipak nije superheroj, super moć Batmanova je novac. Tako da dođe ćemo, ajde, na primjer, Thor, Superman i Flash. Dobro, to je tačno. Dosta. Ili ćeš predsjednike? Ne, to je skroz u redu. Navedi tri stvari koje se mogu zateći u crkvi. Krst, tamnja, pop. Ovo nije pop stvar, čekaj, ovo je Boža prosta. Pa dobro. Ikona. Brojanica. Broj, tačno, ajde. Privodimo kraju lagano. Navedi tri stvari za izbjegavanje seksa. Novac. Šta? Pa novac, kad nemaš pare, izbjegavaj seks. Aj, ovi kuku. Jeli? Dobro, ajde, 5 sekundi, ajde. Aj, ubit ću se. Kukovi i išjes. Išio. Dobro, ajde išio da razumim šta kukovi. Pa kad te boli kukove cede, cijelo dan gledaš Pink. Pa to išio. Pa dobro, ovo su dva kukove. Ja Bože, šta se smijete? Pa šta sad, jel ovo se ovo uvažava? Vas te boli kukovi. Koliko još ima pitanja? Pa, evo još dva. Još dva, ajde evo sad ovdje ko će pobediti. Ne reši, tu su, tu su, da. Navedi tri stvari koje se mogu zateći u kući Saše Popovića. Suzana, ne Suzana. Tačno. Suzana Mančić. Mančić, ovo je jebec. Pa to bi baš bilo problematično. Suzan. Pa mora došla sa Mančić da se dogovore. Izvini, Sale, izvini, molim te. Suzan Jovanović, klavir i... I osam. Ovaj, kako zove, Sef. Sef, dobro. Sef Sale. Uvažit ćemo. I posljednje pitanje, odlučujuće. Ovo je još jedno. Odlučujemo malo mi menjamo. Navedi tri stvari koje žene rade dok flertuju. Kosa, pogled i prekrštanje nogu. Dok flertuju? Pa dobro. Pa što sam rekao? Dobro je rekao.
Neki, jednom su ozbiljni, opet ne valjaju. Jesmo. Ajde ovako da dogovorimo da jedno pohvalimo Air Srbija, a drugo je vikend za dvoje u Veneciji. Ajde, ko hoće da putuje sam, ko hoće u paru? Ne, šta se njima, šta se Zoki sviđa, neko ne zabere, meni šta ostaje. Šta ti kažeš, sve do jedno i drugo je dobro, stvarno je dobro. Ja nemam pare za Veneciju. Mine, evo ti odluči, ja meni se... Zoko, jesi li zaljubljena? Skupo, majke, ja sam stalo zaljubljena u sebe, zato što mi ceo život prođe sa odjednom osobom. Dobro, to je dobar odgovor, ali ja sam mislila, ako imaš nekog ko bi pravi drugu... Imam Džukelu. Da. Moj partner se zove Džukela. Aha, zanimljivo, zanimljiv nadimak. Vrlo zanimljivo, jako je, eto, za nas dvoje može i onako nije. Može, eto. Zoka i Džukela idu u Veneciju. Zoka i Džukela idu u... A ovaj rasni pas sa tvoje desne strane. A ovaj rasni pas sa moje desne strane. A francuski bultog deće... Ne, jedna devojka bi se vete da liče da mopsa. Da li bi mogla pošao gasu u Pariz, tamo je sad baš gotivno. Da. Ferenik, ideš u Pariz. Brate, goreće. Pobeđ gori. Srbija ti poklanja povratnu avio kartu do Pariza, lepo se provedi, nadam se da ćeš se vratiti. Može da promeni na taj ili pobolj. Uvek si bio. Ne, to je još da izbasa 100. Gasto, vidu, bravo. Okej.